Алелелелелеле, Георги бизнеса. Анде бари златна, Златица, а Тања за нејниот сопруг. Георги бизнеса, Чорманге. Ромније Танио, Ромније Танио. Ујски баре, ловете, авена, амен. Ромније, а ке буцбуки, керди умли златна. Златица баре, керава ме би паса јебем. Ајде, Георги, ајде, Танио, Тања, за своја сопруг. Георги бизнеса, Чорманге. Уиски, те хав, те пијав, аче. Ромније, Тема и Луканка, Керманге, Шукар, Мезес. Те хав, те пијав, а кајарјат намазова. Баштер Георги, Керекадал Георги, Тема е Уиски. Матјовав.